Imovina fabrike Milan Toplica, koja ne radi od 2003. godine, procenjena je na 3,2 miliona evra, a vrednost potpuno nove, još neinstalirane proizvodne linije vredna je 2,8 miliona evra. Načelnik Topličkog upravnog okruga Srđan Jordačijević kaže da su u poslednjih mesec dana razgovarali sa investitorima zainteresovanim za ovu fabriku i da su neki dogovori već postignuti. Zadnjih 30 dana vrlo intenzivne razgovore imam sa ambasadom Rusije, Jelica Kurjak i njeni saradnici iz Moskve. Imam grupu zainteresovanih biznismena iz Rusije koji su spremni da kupi Milan Toplicu i svu količinu proizvedene vode, da znate samo da je to voda kada su se pojavili, znači Jazak, voda i sad da ne nabrajam, nisu postojale te vode ni u naznakama kada je postojala Milan Toplica sa 3 medalje u staroj Jugoslaviji. Ruski investitori zainteresovani su i za hotel Žubor, a Jordačijević kaže da se pregovara i sa domaćim investitorom koji je već ulagao u prokupačku privredu. Jordačijević ocenjuje da je sada situacija daleko bolja i da je rešenje na vidiku. Sada više nije tako komplikovana priča, postoji privatizacijni upravnik, postoji početna cena u neposrednoj pogodbi, pričamo o Milan Toplici, od 3 miliona i 200 hiljada eura i od te cene se kreće u razgovore i vidit ćemo gde će se završiti na kojoj cifri. Ukoliko se to bude pozitivno rešilo, fabrika ima kupljene mašine, ima kompletnu infrastrukturu. Ti radnici koji su inače radili iz tih okolnih sela, Tulare, Viča, Pločnik, su tu. Fabrika Milan Toplica privatizovana je 2004. godine kada su je kupili C-Market, Atas Sistem i Ekoprodukt iz Beograda. Pošto novi vlasnici nisu izvršili ugovorne obaveze, kupoprodajni ugovor pred Privrednim sudom u Nišu raskinut je 2008. A fabrika je na izričiti zahtev radnika koji su hteli da zaštite imovinu od propadanja otišla u stečaj u septembru 2009. godine.